Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem tutorialu pokazat ću vam moj savršeni make-up look. Pa neću puno pričati, sve što želite je da ostanete uz mene i da pogledate ovaj fantastičan look. Hajde! Prvo nanosim primer, ovo je Aurin Liu eyeshadow baza sa vitaminom E. Sledeće što ću uraditi, naneću ovu senku boja kože. Zatim ovu brown koja ima malo narandžastog tona. I vučem senku na spolje. Zatim nanosim belu. I sada ću uzeti bronzer. Ovo je Essence Matte Bronzer sa kojim ću malo preći ovako. Essence Kyle Pencil Eyeliner Black broj 1. Nakon toga blendam ovu crnu senku sa onom prvom senkom, tačnije onom boja što je boja kože. I vučem ovako da bi napravila sebi liniju koja će mi omogućiti da lakše nanesem eyeliner. Eyeliner koji koristim je Essence Superfine. Mislim da je on iz New Yorka. Nije vodootporan, čini mi se. Nije. Tako, kada sam povukla ovu liniju, sada od sredine linije povlačim ka unutrašnjem delu oka. I sada vučem liniju ovako kako bi ga raširila. To je to. Sada ću sa ove druge strane da popravim. Ću i ovdje sada podavljam, pošto nisam lepo. Ok, ovo ćemo da popravimo.
Nije strašno. Slučajno. Maskara koju koristim je Essence Double Trouble Extra Black. Nanosim je u dva sloja. Malo sam sumacka. I sada ću ovo što sam malo sa maskarom da obrišem. U ovom videu koristim kamuflažni korektor Essence Light Rose broj 10. Jedan fantastični korektor koji bukvalno sve pokrije. Vidite, pegice više nema. Odlično, sada je manje. To je to. E sada, do sada ovo nisam koristila. Ovo je Essence All About Matte Fixing Compact Puder. Znači, ovaj puder je za fiksiranje. Da li ima broj? Nema. Pa i nema što bi imao. Zato što je bilo. Ok, trenutno sam ostala bez jednog kamenog pudera, tako da ću koristiti samo njega. Ali hoću reći da on mnogo bolje funkcioniše kada prvo nanesete njega, pa preko njega još jedan kameni puder. Tačni kameni puder običan, ne beli. Ne masti se koža, mogu reći, zato što ja imam masnu kožu i sklonu aknama, bubuljicama, mitiserima i svašta nešto. Ali ovaj puder u kombinaciji sa onim, ne znam da li imam možda malo, u stvari imam malo ovog. Ovo je Essence Matte, vidite, već se potrošio, ali ima bar malo. Tako da, to je to. Gde mi je, čekaj.
Znači, ista fora kao s onim što je praškast, samo što ovaj nije praškast. Mislim, praškast nije onako, znate na što mislim, kao onaj esensov, onaj kao banana. Znači, ovaj pudr sam stavljam na tu T zonu. Nakon toga stavljam klasičan kameni pudr. Zato što ako stavite samo ovaj beo, bit ćete jako bele. Što to je baš i nešto i ne želimo. Počinje da me grebe grlo. Mislim da bi trebalo malo da pijem neke čajeve. Da li neko od vas ima problem sa sinusima i da li mu se često sliva sekret? Znači, umreću sa ovim sinusima. E sada koristim opet Essence Sunny broj 2 matte bronzer. Nakon toga uzimam Hello Halo Liquid Highlighter, gde mi je sundjačić, evo ga, koji izgleda ovako, kog se ne odričem. Moram reći da ovaj profil više volim. This is me. Nakon toga koristim Essence Romanilo Wonderful Pink and Proud Baked Blush Highlighter. Znači, njega možete da koristite kao highlighter, meni je boja savršena, znači pogotovo za leto kada budu bili topli dani, mislim da će savršeno biti za kožu. Wow! Sada ću koristiti Essence Highlighter, koji je ostalo još mrce. Kaže,
Frizerke bih morala da poručim, spalila si mi kosu za 30 evra, ali ja ću tebe za džabe. Ja sam luda, definitivno. Zaboravila sam da vam kažem, ovo je Essence lip liner, olovka, vodootporna. Pa sad, kako se uzme? Boja je savršena, ali ja ću preko nje koristiti dva karmina. Prvo ću naneti Nude Look, ovo je Golden Rose. I preko nje Essence This Is Me se zove. Lipstick broj 25 se mat lovely. Fenomenalna boja, fantazija. To je to. To bi bilo to. Hvala vam što ste gledali, podržite me, kliknite na dugme subscribe, pišite mi u komentarima šta želite i rado ću vam snimiti. Hvala na gledanju, ćao!